Da, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Ja sam rekla, bit će prepun studio Lepotica, ali osim Lepotica tu su i dva gospodina koje su zaduženi za ono što će se dogoditi 26. oktobra u klubu Azaro na Adi. Meni se pridružio za početak, evo predstavit ću gospodina koji je glavni krivac za ovu jednu lepu manifestaciju u pitanju, gospodin Dragan Ćoso, direktor manifestacije Misturizma Srbije. Dobro jutro ili dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas našli. Kako ste? Pa radno je već jutro, od pola šest je radim zadatak da pripremim ono sve što je potrebno za ovu manifestaciju da je bila uspešna. Mogu da kažem da je ovo treći izbor za Miss Turizma Srbije koji u našoj organizaciji, Miss Turizma Srbije pod licencom Miss Turizma World. Svjetski izbor će se održati od 8. do 27. januara u Maleziji. Najlepša devojka Srbije koja pobedi i predstavljaće našu zemlju u Maleziji kao ambasador lepote u turizmu. Mogu da kažem da je naš izbor se razlikao od svih ostalih izbora za Miss po tome što mi negujemo kulturu i tradiciju naše zemlje, običaje i lepotu. Zato i biramo devojku koja je prirodna, naravno lepa i obrazovana, da bi uspešno mogla predstaviti našu zemlju u svetu. Tako, evo sa mnom danas da pre svega predstavim moje goste i gospodina Saša Zečević, marketing menadžer ove manifestacije. Gospodine Zečeviću, jeste li zadovoljni kako teku pripreme, obzirom na to da je ostalo još malo vremena? Jesmo, sve kako treba, ide sve po planu, nadamo se da će to biti veoma dobro i kao i do sada uspešno. Da kažemo našim gledalacima tačno vreme, mesto je koje sam ja to u najavi rekla, ali još jednom valja ponoviti. Manifestacija se održava 26. u klubu Azaro na Adi, početkom u 19 časova. Sam program počinje od 20 časova. Na toj manifestaciji biće, možemo da najavimo i specijalne goste koji su estradna umetnica Merima Njegomir, biće tu i estradni umetnik Milan Topalović Topalko, takođe bit će i svetska rukometašica naša Svetlana Kitić i još niz drugih specijalnih gosti koji će biti. Lepo, znači lepa manifestacija koja pre svega tu predodređena da neguje kulturu i tradiciju srpskog naroda, a osim toga eto i da na neki način raspoložite, razveselite i učinite još lepšom čitavu manifestaciju kroz sve ove goste, je li tako? Upravo tako, zato smo i pripremili i lep program. Naš program se bazira baš na tim tradicionalnim kulturnim baštinama Srbije, zato smo i Kuda Brašović koji će svojim igrama iz Srbije prikazati, igrama naravno i običajima prikazati sve ono što je u Srbiji se godinama i vekovima negovalo, tako da će oni biti specijalni gosti. A osim toga imat ćemo i program modne revije Tamare Ninković, Butika 13, kupaći kostima, tako da, a moram još da kažem što je jako bitno, da smo ove godine imali preko 300 devojaka prijavljenih. O, lepo. Od njih 300 je odabrano 20, tako da gledalci svi mogu da posete naš sajt Miss Turizam World Serbia.com i da glasaju za najlepšu devojku koja će biti i Miss Internet, naravno. Lepo, evo sad najlepše se uvek ostavlja za kraj, vas da bilo i bit će, pa ću ja da predstavim dve divne devojke, Sandra Pavlović, dobar dan Sandra i dobro mi došla. Bolje vas našla. Kako si? Ah, nije loše. Nije loše, jel se spremaš za ono što sledi 26. Pa trudimo se onako maksimalno, jel te, da sve to bude kako treba, sad vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta će biti. Evo i sa moje leve strane, Jovana Minoski. Jovana, dobro dan i tebi, dobrodošla. Bolje vas našla. Kako si? Pa odlično. Odlično. Ima li treme? Pa nema, mada nisam očekivala da neće biti zato što mi je ovo prvo takmičenje ove vrste, tako da sam očekivala da ću biti više napeta od ovoga, ali za sada je sve odlično. Pa još uvek je rano, ostalo je još 6 dana, vidjet ćemo šta će biti 25. i 26. ujutro. Evo, mene zanimaju vaši motivi za prijavljivanje za izbor za Miss Turizma Srbije. Pa znate kako, ja sam neko ko stalno voli da isprobava neke nove stvari i onda ovo je bilo nešto onako, ne znam, dosta puta sam ja htjela da se prijavim i svašta nešto, ali kao, ništa mi nije bilo sad to ono kao nešto wow. I onda sada kada sam ono kao Miss Turizam, jel te predstavljaš svoju državu negde, naravno ako pobediš, i sve to, meni je to ono bilo kao, to je to, ja volim da putujem, volim da se slikam i to je nešto onako što mene delimično ispunjava, nešto što volim, a mislim da čovek najbolje radi posao koji voli. Tako da ja sam se prijavila da probam, volela bih iskreno da pobedim, sada vidjet ćemo. Najlepše će pobediti svakako. Da, dobro. Što ti kažeš? Pa, slični su nam motivi, ja sam ovu manifestaciju prepoznala kao drugačiju od ostalih.
nije u pitanju samo lepota, već i predstavljanje naše zemlje. Tako da otišla sam na taj casting, eto tako da vidim kako je. Bilo je predivno stvarno. Sve je bilo na vrhunskom nivou, od šminkera, frizera, fotografija, svega. I onda sam shvatila da je to to što želim da nastavim. Tako da to je bilo to. Da, ja sam dobila informaciju da je Jovana vodila po broju glasova da, sve do jutros. Sve do juče uveče. Do juče uveče. I šta se dogodilo, Jovana? Juče kako uveče. Ona zna tačno. Tačno sve do sinoć, dobro? Da, toliko to pratim. Stvarno sam angažovala sve žive, znači bukvalno. Siguran glas. Ideš od vrata do vrata pa prikupuješ glasove? Ne, nego mama svoje kolege, koleginice, tata, drugari, drugarice, sestra. I onda... Stvarno je, mislila sam da će biti lakše, kao internet glasanje, nije to ništa. I onda kada se neko prestigne, kao pa kako ja se toliko trudim. Proradi taj takmičarski duh, da, jel da? Ali zanimljivo je svakako, tako da mislim da je titula Miss Interneta bitna danas u 21. veku, tako da borit ćemo se svim silama. Vidjet ćemo šta će biti, sve regularno, tako da napomenemo, nema protekcija. Svaki kompjuter, jedan glas. Aha, s jednog kompjutera samo jedan glas, je tako? S jednog IP adrese, da, to. Aha, dobro, da, da. Dobro, znači i više nego regularno, obzirom da. Na to da, da može da se, da se dogodi. Ali glasaju ljudi, jel prate ovu manifestaciju putem interneta? Pa da, putem ima... interneta u proseku 5000 ljudi dnevno glasa. Mhm, dobro, i kako im se devojke sviđaju? Pa mogu ti reći da su različiti ukusi. Naravno. Što sam ja primetio jako i to mi je baš ono drago i što je interesantno da smo izabrali devojke iz... cele Srbije, svih regiona, tako da smo zastupljeni u celoj, svim regionima, svim gradima Srbije. Odakle su Sandra i Jovana? Ja sam iz Pančeva. I ja sam iz Pančeva. Dobro, gospodine Ćosu, molim vas. niste glasali za to. Nisam glasala, ali glasat ću, mogu za obe, s jednog računara, s jedne IP adrese. Ne, može samo za jednu. Pa dobro, pa mogu da odem kod komšije pa da glasam i za nju i za nje. To je u redu, to je regularno. Obzirom na to da su mi sada obe dragi, jer ih obe poznajem. Ona iz Pančeva, ja sam iz Lazarevca. Iz Lazarevca. Da. Dobro, Pančevo protiv Lazarevca, ali one nisu jedine devojke. Koliko devojaka ima? 20 u finalu. 20 u finalu. Iz kojih krajeva Srbije nam dolazi? Pa Subotica, Novi Sad, Bajna Bašta, Priboj, Kruševac, Lazarevac, Pančevo, Beograd, Zrenjanin, tako da imamo... S Kosova i Metohije. Imamo i Kosova i Metohije, isto ovaj devojka sa Kosova. Tako da smo, kažem ti, ovaj, pokrili ovaj celu teritoriju. I što je interesantno, naravno ta devojka koja pobedi imaće jako opsežne pripreme. Tu devojku čekaju naporne pripreme do januara meseca, gde mora da se radi video spot o Srbiji, njenom predstavljanju, gde ona mora da se pripremi za svetsko takmičenje, jer tamo je mnogo zemalja, različitih kultura, ponašanje i sve ostalo, tako da devojka ta koja bude pobedila mora da se apsolutno spremi za takvo takmičenje da bi napravila uspeh i ponovila uspeh naše Sare Stojanović koja je bila treća pratitelja na svetu. Evo, to je zaista, zaista veliki uspeh, ali sada moramo da idemo bar na prvu pratilju, ako ne na mis. Pa samo napred idemo. Samo napred, da nećete nikako nazad. Šta treba da posjeduje jedna devojka koja će poneti titulu misice i obzirom na to da se ovaj mis razlikuje od klasičnog izbora za mis i članovi žirija su uvek kompetentni ljudi da pričaju o, ne samo o lepoti, nego o svemu onome što će biti predstavljeno. Šta je glavna karika u čitavom lancu? Pa rekao sam opet da smo imali preko 300 devojaka prijavljenih i mnoge devojke su se na kasnijem iznenadili, baš one koje sebe smatrali kao da su favoriti za pobedu. Šta je presudno? Presudno je to zato što za mis turizma su kriteriji propozicije da devojka mora biti prirodna. Dobro. Znači bez tetovaža, bez bilo kakvih hiruških zahvata. Gospodin Čuško, kako vi znate da li neko ima hiruške zahvate ili ne? Kako to procenujete ovako? Ne, stvarno me zanima. Ja ću dati zadatak žiriju da vam dobro vidi, otvori oči. Dobro, dobro. Ne, pretpostavljam da su ove devojke koje su u najužem krugu. Pa one dobiju upitnik pre... prilikom prijavljenja da popune i onda mi je na osnovu upitnika, znači... Verujete im na reč. Verujem tim devojkama, koliko ne verujemo. Ukoliko nas lažu, naravno da... Tu je žiri. Tu je žiri da odluči, da. Dobro, ali je li teško danas pronaći... Mora, znači, mora imati, znači, visinu za pobjed mora imati 172 i dalje. Što je jako bitno i naravno mora biti lepa, obrazovana. Što kažu da bude personalitima jak i...
to su baš kriterijum po kojima se jako gleda. Da. Kako se vas dve pripremate za samo finalno veče? Jel postoje neke posebne psihološke pripreme, osim što morate da budete tako lepe kao što jeste? Pa ne postoje neke specijalne pripreme. Mm-hmm. Mislim, ja sve gledam kao i dalje je rano, mada nije. Ali ništa, nešto specijalno. Samo imam neki onako stres koji mi je prisutan stalno, ali nikakva specijalna priprema. Isto, majke, znači ja, evo, kao, pripremam se, ali u smislu samo želim da se naspam, da kao budem odmorna, jer ne želim kad imam podočnjake, da budem lepa i da sve to prođe kako treba, ništa posebno, ono, to je to. Dobro, nema dakle... Bitno dodati tu, zato ne samo ovdje kod nas, nego i u svetu, znači tu je mnogo devojaka, naravno i ovdje ima 20, a na svjetskom izboru je 3 puta više i 4, prijavljenih, naravno, učesnica zemalja. Devojka mora na neki način da se izdvoji od svih ostalih, da skrine pažnju na sebe, da bi se izdvojila i primijetila, jer tu je mnogo devojaka na jednom mjestu i, što kažu, i različitih kultura i zemalja, i različitih devojaka iz raznih zemalja sveta. Ukoliko devojka ne uradi taj korak da se izdvoji na neki način od ostalih, neće biti, naravno, žirije, ni publika, ni kamere, ni novinari, niko neće prepoznati i ona ne može napraviti uspjeh, naravno. Dakle, mora da privuče pažnju na sebe, gospodine Zečević. To je teško u tom nekom svetu. Znamo da danas u Srbiji nije teško privući pažnju na sebe, dati neku onako, malo škakljiviju izjavu i eto vas u svim novinama. A kakva je situacija kada pričamo o izboru za mis? Pa, obzirom da su naše devojke žene najlepše na svetu, tako da će samo malo biti potrebno toj našoj koja se bude predstavljala u Maleziji, da bude, da kažemo, prirodnija u odnosu na ostale učesnice koje budu tamo. I mislim da nije teško. Znači, obzirom da su naše sve devojke takve kakve jesu i žene, znači da će to biti uspeha kao što je i Sara naša postigla sa tim trećim pratiljom koja je bila na 2015. godine. Dakle, to je za sada naš najveći uspjeh, ali kao što ste rekli, idemo... Pa kad je lepota u pitanju Srbije, to je najveći uspjeh u lepota Srbije. Moram da dodam još na to da imam jednu ekskluzivnu vest za vas. Kažete? Da će predsjednik Svjetske organizacije za vreme sajma turizma posjetiti Srbiju i generalni sponsor Svjetske organizacije. Opa, zaista lepo. Da. Zaista lepo. Vi se nekako uvek trudite da sve to bude na jednom zavidnom nivou i da opravdate pre svega vaš naziv ove manifestacije. Pretpostavljam da vam je to i tekako važno. Zato što oni koji su bili, ja nažalost nisam stigla prošli put da dođem, ali oni koji su bili zaista imaju samo reči hvale obzirom na to da znamo kako izgledaju ti izbori za mis, pa ne ima ovih nedostataka, pa tehnički problemi i tako dalje. Ovdje zaista sve prošlo u najboljem mogućem redu. Zato imamo i podršku gospodina ministra Ljajića koji je prepoznao taj projekat i dao nam podršku Turističke organizacije Srbije i JUTE. Zbog toga, zato što se ovaj izbor, rekao sam, razlikuje od klasičnih izbora za mis, znači nema namještaljke što se tiče izbora devojaka, zato što devojka stvarno koja bude pobedila, ona će biti najlepša i bit će najprirodnija i imat će sve kvalitete da bi predstavlja našu zemlju u svijetu i da bi, naravno, napravila uspjeh. Dakle, ne mogu da lobiram ni za moju Pančevku, ni za moju Plavušu. Ne. Ej, gospodine Ćosa, pa kako to? Ali dobro, obe su zaista i lepe i pametne, to su i dokazali, i pretpostavljam da će dokazati i 26. Hvala. I eto, zaista vam, ako držim pesnice i bit ću uz vas, ali svakako ćemo se i vidjeti na samom izboru za mis. Šta ova manifestacija znači za Beograd, šta znači za Srbiju? Hajde da malo objasnimo ljudima, obzirom na to da ste još uvek novi, je li tako? Da. Ko će? Evo, direktore, izvolite. S obzirom da imam ogromno iskustvo u modelingu i u marketingu, više od 20 godina na našoj agenciji postoji, a ovo je treća godina kako smo kupili tu licencu svjetsku, baš zbog toga sam ja i merkao tu licencu uvek, zato što smatram da je turizam u svijetu grana koja je najviše prosperirala i svaka država od turizma ima najveći prihod i budžet od stranih turista, naravno. Zato i naš jeste zadatak i naročito te devojke koja bude izabrana, da ona najbolji način predstavi Srbiju i pokaže svetu našu kulturu, tradiciju i običaje, da bi na neki način privukla turiste širom sveta u Srbiju, u Beograd, naravno, da bi pokazali lepotu Srbije i kako je naš narod i naša kuhinja, naravno, što se svaki gost
sveta oduševi kad dođe u Beograd i u Srbiju. Zbog toga želimo i da prikažemo ne samo Beograd, nego sve regione Srbije i gradove širom Srbije i banje, naravno, i planine. Znači, Srbija ima jedan kvalitet koji možemo ponuditi svetu i stranim turistima da dođu u Srbiju. Gospodine Ćosov, to znači da učesnice moraju da znaju da kuvaju? Pa ne da kuvaju, ali neka nauče brošuru Srbije i neka predstavlja sve ono što Srbija posjeduje. Znate moje sljedeće pitanje? Ja znate? Ja znate kuvaju? Znam da kuvaju. Znam da kuvaju, stvarno? Šta je, koje je najbolje jelo koje znaš da spremiš? Kaži sarma, kaži sarma. A ne smijem da kažem sarma zato što sarma nije. A dobro, nema laži, nema prevare. Ne smijem, ali ja volim da eksperimentišem sa hranom i onda volim da isprobavam neka nova jela. Nije mi zanimljivo sad ono klasično, mama sprema ručak svaki dan, pa ono kao klasika. Ali recimo tako, kad nabasam neki recept, nešto što mi je onako baš zanimljivo, to moram da probam da spremim, znači kako god, neću da se hvalim, ali stvarno svaki put mi je sve super ispalo i svi su bili zadovoljni. Hoćemo da probamo. Da, da, probat ćemo. Može, naravno. Ali... Da, da pobedi. Pa ako ne pobedim, ne pobedim svakako, eto, bar znam da kuvam, ako ništa drugo, eto, tu bar mogu da prođem. Da. Odoh kuvar. Ja ne mogu da se pohvalim da znam da kuvam, ali ima vremena, naučit ću. Da, pa dobro, još ste mlade, ovo je bilo više onako malo šaljivo pitanje, naravno da to nije presudno, presudni su neki kvaliteti koje vi posjedujete. Za obe isto pitanje, po čemu misliš, Sandra, da se razlikuješ od ostalih devojaka, po čemu ti, Jovana, misliš da se izdvajaš od ostalih devojaka i zašto baš vas dve treba da pobedite? Mislim, ne možete obe da pobedite, ali vaše mišljenje, po čemu ste drugačije? Pa ja nekako gledam da su sve devojke drugačije jedna od drugih, ali ne znam šta bih kod sebe izdvojila kao nešto za što bih mogla da kažem. Ja sam baš po tome različita i nijedna druga to nema. Stvarno je svaka specijalna na svoj način i svaka je tu s razlogom. Sve imamo nešto svoje i nešto što nas čini posebno. Slažem se sa Jovanom u ovome, a ja bih sebe izdvojila po boji kose, jer sam ja jedina devojka od svih finalistkinja koja ima najsvetliju kosu. Dobro. Direktoru se inače ne sviđa moja kosa. Direktoru ne prefarbamo. Ne. Mnogo je truda uloženo u ovu boju, ja da vam kažem. Objasnite mu, moram. Objasnite mu posle emisije, ja ne mislim baš sad, ali verujte mi, nemojte. Dobro, znači po boji kose. Ako pobedi, menjamo frizuru. Menjate frizuru. Ako pobedi. Boju nećemo, možda frizurovaću. Dobro, upaže na šišanje. Ja. Dobro. Pa, to je to uglavnom. Mislim, jedina sam, jel te, sam najsvetlijom kosom. Ali ovako što kaže Jovana, generalno svaka devojka je na neki svoj način specifična, tako da ne bih sada mogla ja da kažem, to je to. Ali generalno, moja kosa je jedino što me trenutno izdvaja od ostalih devojaka. Generalno sve devojke su lepe, mislim da nisu, ne bi bile tu gde jesu. Je li jaka konkurencija? Evo, da pitamo vas dvojicu, da li je jaka konkurencija? Jesu li ove godine devojke najlepše? Jeste, jača je nego prošle godine. Jača nego prošle godine? Da, jeste. Jeste. Pa samo prijavljenje njih 300 koje su se prijavili, tako da je to konkurencija i stvarno treba tu izdvojiti tih 20 finalistkinja i bilo je baš... Iskreno rečeno, dosta težak posao. Je li imao one konkurencije među devojkama, koliko god vi tvrdile, sve su devojke lepe, zdrava konkurencija, jel tako dalje, sigurno da postoji. Je li imate nekog za koga mislite, aha, ovo mi je najveća konkurencija, naravno ne morate da izvojite ko je to, ali postoji li neko? Da, svakako da postoji, pogotovo ovom internetu. Ovo internet, da, zajkovica. Da, ko je uvod za sve, onako, svakako da postoji taj borbeni duh i tako to svaka od nas bi želela da pobedi, ali ovo internet glasanje je uvod za konkurenciju i za dalje takmičenje. Dakle, Jovani je važno ovo internet glasanje, tako da čuli ste, mada i Sandri ništa manje, zar ne? Pa da, između ostalog, mada Jovana ima otprilike 6000 i nešto, a ja imam možda 600 i nešto glasova, jer ja se nešto pretjerano nisam angažovala oko tog internet glasanja. A i kada sam vidjela da je Jovana, inače, pošto od svih devojaka generalno sa castinga, ja i Jovana smo postale bukvalno drugarice od tog castinga. I onda, kada sam vidjela da je Jovana imala baš dosta glasova, ja sam nekako donekle i stala kao neka je, zato što iskreno je obožavam i baš mi je draga devojka i onda rekao, nema veze, ajde. Mislim, ono, naravno, voljela, što ona kaže, svaka devojka bih voljela da pobedi, ali
kada je ona bila prva, meni je bilo jako drago zbog nje, jer ono kao, ne gledam je bukvalno... A sada šta ćemo sa lajkom? E, sada, znači, sada ću ja da krenem ponovo da budem aktivno na internet glasovanje. Da, znači... pa dobro, svako se bori za sebe, ali evo u ovom slučaju Sandra se bori za svoju prijateljicu i drago mi je da čujem da među lepim ženama postoji neko pravo iskreno prijateljstvo i da ne postoji uvek rivalitet, zaista. Da, to je ono što je i u duhu naše tradicije, da ne budemo zavidni, ljubomorni i tako dalje, već da je čistog srca, iskrenog srca pristupamo svakoj situaciji. Zar ne, gospodine Čos? Jeste, da svojih publika može da vidi da su devojke slikane prirodno sa jelekom, što je jako lepo i... Jel ispod ima košulje? Da, naravno, naravno. Da. Ne, pomenuli ste samo jelek. Da, da. U duhu i naš program je, sam program je koncipiran tako da će biti u tradiciji i kulturi običajno Srbije. Hoće biti u nošnji? Devojke ne, ali ćemo imati kulturno-umetničko društvo. A Braševića, tako? Brašević, jes. Odličan izbor, ja bih rekla, igrala sam folklor 12 godina, pa znam. Biće ceo orkestar njihov i oni će izvesti četiri numere iz igre iz Srbije, tako da će predstaviti sve delove Srbije, što je jako bitno. Lepo. Kroz taj njihov program i mislim da će i publika i VIP gosti koji budu tamo i novinari i televizije biti jako zadovoljni. Gospodine Zečević, evo još jednom da ponovimo. 26. klub Azaro od 19 časova. Izvolite, dobrodošli. Svi su dobrodošli. Ne. Pa svi su dobrodošli. Koji mi je pozivnice? Koji mi je pozivnice. Dobro, to da naglasimo, da se ne skupi narod da vidi lepotice, pa šta ćemo onda? Pa vidit će putem naše televizije i drugih televizija. Tako je, dobro. Devojke, ja vam zaista od srca želim sve najbolje. Hvala. Eto i da pozovemo sve one koji nas gledaju da glasaju putem interneta za najljepšu devojku, je li tako? Pa to je lepo da publika vidi, naravno i da svoj glas, što je jako lepo i naravno... Imaćemo tu i žiri koji će biti sastavljen u ugledne ličnosti i naravno i poznatih, što je jako bitno i mislim da ćemo odabrati najlepšu devojku. Da, ako Sandra pobedi, ona će naučiti Jovanu da kuva. Ako Jovana pobedi, Jovana i ja vodimo sve u Pančevo na večer. Može tako? Sve smo se dogovorili. Ulepšali ste mi ovo jutro, verujem i našim gledalcima i mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme. Hvala i vam. Poštovani gledaoci, narednih nekoliko minuta sledi promo, onda će mi se pridružiti, slobodno mogu da kažem, jedna od mojih omiljenih gošći. U pitanju je spisateljica Zorana Šulc. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Naša Balkan televizija vam predstavlja opasne igre. Još od tinejdžerskih dana Antonija i Kamila igraju se opasnih igara držeći se pravila sve je dozvoljeno sem zaljubljivanja. Zadovoljstvo i adrenalin postaju smisao njihovog života satkanog od mračnih strasti i opasnih osvajanja. Bez moralnih prepreka oni pretvaraju svoj život u ruski rulet. Premijerno, radnim danima u 20 časova i repriznim terminima u 05 i 13 časova. Opasne igre. Perro amor. Por Telemundo. Si te enamoras, pierdes. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem. Uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati.
Serija koja će očarati vaša srca i u koju ćete se jednostavno zaljubiti. Nova dramatična hit serija, priča puna emocija, strasti, avanture i opasnosti. Moderna ženska verzija Robina Huda smeštena u 19. vek. Ljubavna priča koja razbija granice Andaluzije. Od 3. aprila, svakog radnog dana od 19 časova. Bandolera. Samo na našoj televiziji. Poštovani gledalci, meni je veliko zadovoljstvo što će u ovu radnu nedelju završiti sa jednom posebnom gošćom, kako za mene lično, tako pretpostavljam i za sve vas, obzirom na to da zaista kada god se ona pojavi imamo niz pozitivnih komentara i mnogo pitanja na koje ona ne uspeva da odgovori, ali svakako se trudi da na neki način, kako kroz svoje romane, tako kroz svoje izlaganja, pomogne mnogim, pre svega ženama, a onda i muškarcima, ništa manje muškarcima. Zorana Šulzana nas sa mnom. Dobro jutro, Zorana, dobro mi došli. Dobro jutro i hvala što ste me opet pozvali. Ja sve nešto dobro jutro, u stvari je podne, ali dobro. Kako kome? Negde je jutro sada, prema tome dobro jutro. Hvala vam, Zorana, na tom objašnjenju. Kako ste? Pa odlično, divno, ovo vreme je božanstveno, zato sam se i uplavila ovako, plavo nebo, plave košulje, neka nam ovako ostane plavo. Da, bilo bi dobro. Evo, ja sam u najavi rekla da je Zorana neko od kog se uvek očekuje neki dobar životni savjet. Da li je to velika odgovornost danas, Zorana? Dobar savjet? Dati dobar savjet i da ljudi od vas očekuju, Zorana će mi sigurno reći ono šta treba da uradi. Pa ja ne znam da li je to odgovornost, ja dajem onakve savjete kako bi ja učinila u toj nekoj situaciji. Ja sam osoba koja uvek misli pozitivno šta god da se desilo i ono što je bilo ružno u životu, jer uvek postoje i te neke ružne situacije ili da ne kažemo ružne manje lepe, to jednostavno izbrišem iz svoje glave, pokušam da onako uzmem gumicu pa onako da izbrišem i da to ne ostane, tako da uvek treba misliti pozitivo, jer mislim da taj pozitivan savjet može i da bude i autosugestivan, kao što ja imam autosugestiju prema sebi, tako drugima dajem tu sugestiju i ako je čovjek prihvati, naravno da će mu biti bolje. Da, Zorana, evo, toliko uspešnih romana je iza vas. Ja zaista, kad god ste bili ovde, toliko smo pričali o nekim činjenicama. To nisu prazne priče, to su zaista brojke koje govore o tome koliko je primeraka prodat roman, koliko je izdanja, koliko ljudi zapravo čita, možda nisu kupili knjigu, ali knjiga u današnje vreme ide iz ruke u ruku i nekako... Kakav je vaš lični osjećaj po pitanju svega što ste do sada uradili u sferi književnosti? Svesni ste koliko vaše knjige danas utiču na omladinu, na one malo starije i na one najstarije, obzirom na to da ih svi čitaju? Pa ja još uvek ne mogu da dođem sebi, moram iskreno da kažem, jer ja sam stvarno u nekim kasnim godinama izdala moj prvi roman i posle je to išlo, svake godine izlazi jedan. A u stvari čitaoci su me nekako, dali su mi veter u leđa da treba dalje da pišem, jer posle svakog romana mi kažu da su negde pronašli sebe. Svako je u nekom segmentu mojih romana pronašao sebe i to mi onako daje snagu da pišem dalje, jer znam da oni stvarno očekuju uvek neki moj novi roman. Evo sad u junu je izašao najnoviji i već su me pitali je li krajem godine izlazi novi, ja kažem pa stvarno ne mogu toliko da pišem, to bi već bilo malo previše, a drugo to bi onda bilo i neko štancovanje. Upravo sam tu reč htjela da upotrebim. Jeste, ja ipak pišem, da kažem tako, istinite životne romane od ljudi koje poznajem jako dobro, od ljudi koje malo manje poznajem, ali sve te njihove živote pokušavam da svrstam u neke priče i baš zato što je sve to životno, zato što ljudi pronalaze u tome. Da, jel postoji neki uvek vaš lični pečat, doživljaj čitave te situacije? Ne možete da izopštite neke svoje emocije, ali tako? Ne mogu nikako i to je dobro što je tako, jer sve
ono što ti ljudi proživljavaju, uvek ste i vi negde imali neku sličnu situaciju, tako da se ja unesem u taj njihov period tog nekog života i kao da opisujem onda sebe, svoje osjećanje. Ja moram da ispričam gledalcima jednu situaciju, a to je kada smo bili u Kruševcu na promociji romana, najnovijeg romana Zorane Šulc, i promocija je zaista bila fenomenalna. Evo da pozdravimo i Nikolu, koji je bio jedan od organizatora. I znate li šta hoću da ispričam ili ne? Ne znam. Sedeli smo nakon toga i Zorana je počela da čita jedan deo iz svog prvog romana koji je izašao pre koliko, tačno Zorana, da ne pogrešim, pre četiri godine. Zorana je počela da čita, a gospodin koji je sedeo do nje je nastavio i znao je tačno o čemu se radi. Muškarac. Muškarac, jes. Da, to je jako važno. To je i mene oduševilo mi u suštini. I svi su ga onako pogledali. Stvarno, kaže, tačno znam šta ćeš da čitaš, i nastavio i nisam morala u stvari ni da čitam dalje. Jesu li muškarci možda bolji kritičari od žena? Žene onako vole kada se tu pomene ljubav i kada se pronađu u bilo kom segmentu, one će nekako manje kritički gledati na čitavu priču od muškaraca. Jao, pa nije tačno. Nije, jao? Nije tačno, Tamara. Sve zavisi, ako sad imamo jednu situaciju, na primjer ljubavnu, ajde o tome pričam, sve zavisi šta je žena doživjela u svom životu. Ako je tu bilo neko veliko razočarenje, ona će potpuno drugačije da reaguje. Ako je ona doživjela jedan lep, zaokruženi sklop svega toga, ona će lepo da reaguje. Tako da to sve zavisi od osobe kako ona sebe doživljava u onome što je pročitala. Da, evo, kada govorimo o vašim romanima, ono što vas često prati jeste to da pišete prilično otvoreno, erotično, ali ne i vulgarno, i pričali smo o tome gde je granica i tako dalje. Međutim, poslednje vreme ja sam čula da mnogi koriste te reči, evo, kod mene ja pišem roman u kom ima erotike i tako dalje, ali na pomen svega toga nekako je Zorana prva asocijacija. Pa sad ne znam da li sam ja prva asocijacija, mislim, drago mi je, veoma mi je da. Meni da. Mada, evo, kad je moj prvi roman izašao, oni su me stvarno nazvali kao prvi srpski erotski pisac, mislim. Ne znam da li je to tako, ali ja volim erotiku. Ja to doživljavam kao što ću da popijem kafu svaki dan, mislim. To je nešto što ide uz naš život i ja je opisujem onako kako je ja doživljavam, a ja je doživljavam lepo. Onaj ko piše vulgarno, onda je verovatno i vulgarno doživljava. Moram jednostavno tako da kažem. A sad, gde je ta granica vulgarnosti, to je opet relativno, jer svi smo mi drugačiji. Da, dobro, imamo danas mnoge knjige u kojima se koriste i te neke reči konkretne i tako dalje. Meni lično, opet ograđujem se, postoje ljudi kojima to ne smeta, ali čini mi se da je malo književnost skrajnuta na taj način, obzirom na to da je sve dosta komercijalizovano, pa čini mi se da, dobro, vi nećete nikoga da kritikujete, možda mi pitanje nije na mesto, ali čini mi se da se ljudi služe time kako bi doprli do svih, do onih najširih narodnih masa. Pa ne znam da li mogu da dopru do tu, nebitno je, ali u svakom slučaju i Bukovski je pisao vrlo, vrlo otvoreno. A da li jedan je Bukovski? I Henry Miller, ali tako je, jedan je Henry Miller, jedan je Bukovski, jedna je Anais Nin, etcetera, etcetera, da sada ne nabrajamo tu. Ali opet hoću da kažem da svako treba da piše onako kako osjeća, pa makar to bilo i vulgarno, jer svaka knjiga će da nađe svog čitaoca. Prepoznaju li čitaoci iskrenost pisca? Da li je mogu to da prepoznaju? Da prepoznaju kada je nešto lažno? Kako da ne mogu da prepoznaju, mada i to što je lažno, to je iluzija neka. Mi volimo iluziju. Iluzija je nešto što je najiskrenije, ili ona nestvarna, i volimo da živimo u toj iluziji, i ta iluzija može da nas makar na neki tren usreći. I to veoma da nas usreći, i ono uveče kad čitaš tako neku knjigu, jeste da je to lažno, ali ujutru kad se probudiš, onda sve izgleda drugačije. Koja knjiga je u poslednje vreme ostavila najjači utisak na vas? Koja je ostavila najveći utisak na mene? Jao, Bože, čitala sam dosta knjiga. Ne mogu sad ovako brzo da se setim. Ja volim da čitam ove norveške i švajske pisce. I jeste da su to teški romani, čak i trileri, ali volim da ih čitam, jer se divim tom njihovom mozgu, kako mogu toliko različitih likova da upletu u jednu knjigu sa tako različitim dešavanjima i da kraj bude onako neočekivan. Dobro, Zorana, to ste i vi uspeli u preplitanju? Pa jesam, uspela sam, ali opet su oni
bolji, bolji su. Ja, ali kako, dobro, iskreni ste. Zato vas i volim, zato sam rekla da ste jedna od mojih omiljenih gošća, ali zaista preplitanje je jedna životna tema i u preplitanju zapravo mogu da se nađu široke narodne mase. Eto, to su mi mnogi ljudi rekli i mnogi kritičari su mi rekli da je to do sada najbolji roman. Sada da li je najbolji, ja ne znam, opet to svako doživljava na svoj način, ali upravo zato što ima jako puno različitih likova i toliko različitih da je to prosto neverovatno, jer sam uspela da uđem u tu njihovu psihu od svakog pojedinačno, ali to su ljudi koje ja poznajem i zato sam mogla tako dobro da ih opišem. Da li vam je, Zorana, kroz ovu vašu karijeru pisca bilo nekada žao da se rastanete od nekog lika? Pišete o njemu mesecima, razrađujete njegove karakterne osobine, lik i sve ostale, onda dođe kraj knjige i vi kažete, e pa eto, više se nećemo videti. Jel imate taj neki osjećaj? Sad nemam, nemam, zato što sam ga ja negde zaokružila, predala da drugi uživaju ili ne uživaju u njemu, a onda ona moja poznata rečenica iz prvog romana Ukus greha, sećanje je jedini raj iz kojeg nas niko ne može proterati, prema tome ostali su u mom sećanju i niko ih ne može proterati odakle. Jel postoji neki lik kojeg ste stvorili, kojeg ne volite? Žongler. Žonglera, jel da? Da, Adam Žonglera, da. Ali je sjajan neki lik, nisam ga volela, ali opet sam želela da ga opišem, da sve ono što je on radio u životu, to je stvarno jedna osoba, da postoji razlog zašto je on to radio, zašto se tako ponašao, a opet je na kraju svega toga izvukao nešto pozitivno i krenuo jednim potpuno drugim putem o kojem je sanjao dok je bio u stvari dete. Zorana, postoje li neki dalji planovi ili ste jedni od onih koji kažu prave planove da bi ti se Bog smejao? Čini mi se da onoliko koliko vas poznajem. Pravi planove da bi ti se Bog smejao, ali evo imam u ponedeljak, potpisujem na sajmu knjiga posle podne, 23. 25. uveče od 19. 20. časova. Posle toga sela sam da pišem novi roman, ali u novembru idem na jedno veliko krstarenje, skoro 3 nedelje i tu ću malo da uživam i da zadržim ovu ili povratim malo ovu boju koju sam imala ili dobila na moru. Jel pišete kada odete na odmor? Ne pišem. Onda pazite, idem na krstarenje, tu će biti hiljade divnih ljudi, pa Mauricijus, Madagaskar, Sejšelen i tako taj kraj dole. I onda kad se budem vratila, puna nove energije, sunca, plave boje koje će me vjerovatno tamo pratiti, onda ću gledati da dovršim taj roman koji sam sad počela da pišem. Zaista lepo i evo mi jedva čekamo, ali i dalje ostajemo pri tome da ne treba štancovati knjige i da svakako čitaoci umeju to da osete i da prepoznaju. Zorana, želim vam sve najbolje, evo pozvat ćemo sve da dođu na sajam knjiga i da budu sa vama. Vi ste jedan od onih pisaca koji ne potpiše samo knjigu, fotografiše se i ajmo dalje, već uvek tu popričate, da, družite se i verujem da vas ljudi između ostalog i zbog toga vole i cene. Pa, verovatno. Je li ovo prva jutarnja kafica ili ne? Druga. Druga. Dobro, sad ćemo zajedno kada se kamere budu ugasile da uživamo i da dovršimo tu drugu jutarnju kaficu. Mnogo vam hvala što ste bili moj gost. Hvala vama, Tamara, što ste me pozvali. Uvek, rado. Da, poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije i do kraja radne nedelje. Ja vam želim da ugodno provedete ostatak dana, a i vikend, kao i uvek moja poruka, uz ljude koje volite, ali ono što je najvažnije, uz ljude koji vole vas. Doviđenje, prijatno.